Ciao! Ciao! Jel mogu ja? Naravno, jedva sam čekala. E, počelo je ovo hladnije vreme, počela je u stvari prava pravcijeta jesen, jel prava, da? Prava. Evo, ovaj, moj džemper je dokaz za to. Dugi rukavi. Tako je. I čim je počelo ovo to, hladnije, ja kažem za malo toplije, hladnije vreme, ja odmah dobijem malo jači apetit. Znam šta ćete reći, ti uvek imaš apetit. Ali sada me onako baš ovaj prodrma. Drma. Drma. Kad krenu još slave, joj da, teško nam. Pako, da. U svakom slučaju, ono što ovaj, se dogodilo je da sam zamolila Tatjanu da mi napravi nešto baš onako jesenje i malo jače. I ona je otišla sa Nemanjom dok sam se šminkala. Da. U kupovinu. I ovo joj je palo na pamet. I da, meni je palo na pamet da, pošto ja jako volim da jedem punjene paprike, sa mlevenim mesom, obožavam, volim i da ih pravim. Međutim, Ivana će to probati jedan drugi put. Ovog puta sam žela da napunim paprike sa sirom i dodam malo badema, da bude malo onako... Divota, da bude jesenje. Malo egzotičnije. Pa, da. Da, ja obožavam sir. Mislim, to svi koji da. Prate znaju. I ovo je zato puno sira. Da. Samo za tebe. Jel mogu ja sada? Naravno da možda. I na kraju smo to ispohovali, ali... Ali Ivana, probaj pa ćemo vidjeti i onda kako sam ja to napravila. Ajde, dobro, ne moraš sada da se poliraš pred ljudi. Već sam ja ovo probala. Mislim, on je tamo, ono, zelenu i žutu. Ovo sad zavidelo više, ali već sam jela i šta da vam kažem? Nezamenljiv jesenji ukus. Da. Pogledajte kako se pravi. Ćao! Evo, Nemanja me vozi do ideje, zato što danas prijemo jedan jako, jako zanimljiv i ukusan recept koji podrazumeva i pohovanje, i paprike, i svašta. Ivana nam se naravno doteruje, šminka, pirlito. Šalim se, i nama je dala ovaj težak zadatak, pod navodnicima težak, da idemo u šoping i da nabavimo sve namirnice. Tako da, idemo da kupimo to što sam ja zamislila da bi trebalo da kupimo, pa se vidimo kasnije. Shopping je gotov, kesa nije velika, ali ima sasvim dovoljno sastojaka za sve što hoćemo da napravimo. A morate da vidite paprike kako su lepe, ili što ja volim da kažem paprike, tako su lepe, kao nacrtane. Pa gledajte. Još što su slatke, ja obožavam da imam punjene paprike, ali ovog puta pravimo nešto malo zanimljivije. Pre svega, operite babure koje ste pripremili za punjenje. Da bi smekšale i da bi se lakše oljuštile, kao i da biste ih lakše pohovali, morate ih prethodno ispeći. Predlažem da stavite papir za pečenje u tepsiju, poređate papriku i stavite pleh u rernu koja je prethodno zagrejana na 200 stepeni. Dok čekate da se paprika ispeče, iseckajte badem. Potrebno je oko pola sata da se paprika ispeče. Koliko vaše rerne ima grejanje sa svih strana, ne morate okretati umeđu vremenu. Čim vidite da je kora počela da tamni, znači da je paprika ispečena. Izvadite iz rerne i prekrite krpom kako bi se potparila dok se hladi. Tako ćete lakše oljuštiti. Nakon što se ohladila, skinite kožuru s paprike i izvadite peteljku i koštice. I zatim posolite oljušten mesnati deo. Iseckan badem dodajte u sir. To može biti slan, sitan sir ili drugi sir po želji. Napunite papriku pazeći da je ne pokidate. Pripremite u tanjire brašno, umućena jaja i prezlu. Napunjenu papriku pažljivo uvaljajte u brašno, zatim u jaja, pa u prezlu.
Ispuhujte kratko dok ne porumeni na dobro zagrejenom ulju. Nakon pohovanja stavite na ubrus da se ocedi. Preostalu smesu za pohovanje ne morate bacati, već sve pomešajte, posolite i ispecite u istom ulju. Vrlo je ukusno za grickanje. Ivana fino ručka, a i Nemanja koji je iza kamere jedva čeka da završimo... Ajde, Nemanja. Ajde. Nećemo čekati da završimo sa snimanjem. Da. Žali se stalo na teške uslove. Da ostane na teške uslove rade. Te moram da vozim, te moram da snimam. Jesi videla? Dajte tu papriku. Uglavnom, stvarno, mislim da je ovo super. I... Idealna jesenja uživanjcija za nepca. Ovaj, vi probajte. Javite nam šta ste vi kupili, koja je vaša omiljena onako jesenja poslastica ili slanica. Slanica! Da. Ostavite nam komentare ispod videa i naravno šaljite nam fotografije na našu Facebook stranicu. Da, molimo vas, zato što se Instagrama ne možemo da preuzmemo. Dok ne snimimo nešto novo. Da, proverite šta ima novo na sajtu, mogu ja to sama. Pozdravljamo. A mi vas ljubimo i pozdravljamo. Ćao!